Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanal ljudi. Evo nas ponovo u Minecraftu. Međutim, danas ćemo ja i Kac imati jedan challenge. Da vidimo tko će bolje da napravi kućicu na drvetu. I jednostavno vi što ocijenite dole u komentare će vam bude ljepša. Tako da malo ćemo prelistati i ko bude jednostavno imao najbolje ocjene, on je pobjednik. To je to, jel tako Kac, jel može tako? Jes, tako je, jeste, ja sam sokreća, tač palio, čuo. Uglavnom ekipa, prije sam početka videa, zamolim vas sve da lajkujte ovaj video i naravno da se preplatite na kanal ukoliko ste novi i uključite notifikacije, puno bi tinek su značilo. Da više ne ljubimo, idemo se baciti u ovaj challenge i naravno ne zaboravite napisati hashtag Ninex kako vam ostaje srce na komentar. A sad, da vidimo ko će bolje da izgradi ove kućice. A di si Joša? Ja neću igrat. Neću nija, vala. Vidim. Neću igrat. Nis lajkali video, ja neću igrat. Ja se bac dolje. Neću ja ipak bac, ljudi sam lajkaj. Ja odem na svoje mjesto. Ja idem na svoju desnu stranu, joj. Hoćeš ti ljudima pokazati šta mi moramo imati. Pa moram, pa sad ću, dođi vam. E, šta bolan nisam? Gdje si ti? Ove stvari nisi duplo na drugu stranu. Al to već su one u mene u inventoriju, razumiješ? Uglavnom ekipa, ovdje imate jako puno stvari. Kad se također pokupi sve, imaš ovdje ljest, imaš leaves, ovaj bla bla. Ima tu stakla, ima ograda, ima rašni materijala, tako da imamo podjednako, znači puni inventori do kraja, tako da sad je na nama red da mi jednostavno to sve posložimo, da vidimo kako što na kraju da ispane. Tako da KC, vrijeme započinje sada, tako da, čekaj, u problemu sam. Piči bangoš tamo. Pa da, ti si tamo buraz, pa ja tebi tamo se napravio. Vidi mene, kroz rupu prolazi. Ako ti ja tače opalim, pa švit. Uglavnom KC, timer kreće sada ljudi, imamo 10 minuta da napravimo, tako da da vidimo kako što da ispane. Ukoliko napravimo kuću ispod 10 minuta, imam pravo i da završimo unutra interijer. Tako da kad se vrijeme kaže sad. Okej, okay, ljudi moji. Ti nek će ovako na ovaj fazon da ide. Evo ovako. I ovako ćemo podizati prema gore. Nećemo previše. Dobro je. Idemo ovako ljudi podić. I naravno sad ću razumiješ tjera kad se neče moje ideje. Uglavnom ljudi moji, sad kad se mene ne čuje, vidite sad ovo, KC jesi ti konj, jest, KC konju, ništa o mene ne čuje, tako da Tinex će ovo sad lijepo da sebi ovdje ogradi, a gledajte šta je Tinex imao u planu, Tinex će, jo, evo ga, moram samo tamo sovat, joj, ja sam već pogriješio, čuj ga, idemo ovako napraviti i vidite šta Tinex ima u planu, evo ovako, ovo izgleda već ljudi onako solidno lijepo, lijepo, ali iznutra ćemo staviti odmah ovako ljestve, znači točnije merdevine. Ček malo, je sebi ovo malo bilo. Kad se mogu ja malo provjeriti tamo u tebi da vidim to kako izgleda, kako napravo. Nema ništa, sad ti je budalo jedna, neće ti mi krasnu ideju. Pa ne krade mi, nemoj tako ba, govor, ne morate, moram izudarati ovdje pred ljudima. Šta ćeš ti udarati, šta? Ovako. Ljudi, ako mu neko pomogu je dao ideju. Niko ljudi, ali tako da nije niko. E, ovo ćemo spustati ovako do kraja, ali da se može ući. Ovo je moja ideja, znači ovo nešto... Joj, daj molim te, poštedna s tih tvojih glupih ideja, može. Ajde da ti ja ne bi, mrš, evo ti se znam. Šta mi čovjek reče, pa šta je ovo? Op. Pa zato što, rekao sam ti zato što mogu. Šta si rekao, daj ne morat, mora ti nek se mora reći, pa šit. Ja sam, jel ti brojiš ne minuti? Brojim burao, znači točno imaš 10 minuta, već je 4,5 minute prošlo, tako da požuriti se. Pa mislim ide vrijeme. Pa vrijeme je preletilo, šta je ovo, ja nisam znao. Brate, kakav sam patent napravio, nisi svjestan kad ovo vidiš, majke mi oduševće se. Ovo ću morat u našoj kući isto napraviti. Buras, kako šega, da me neko sesa. Pa je ovo Dante, dragi sapo, znači ja ne znam šta je ovo. Šta je bilo? Znači ovo ne liči na kućicu, ovo je nešto, bože me sad čovjek. Dobro, mislim, ajde šta ima veze ako ne liči. Mislim, dobro ne ličiš ni ti, mislim, na nešto, mislim, bože moj, no razumiješ. Ajde, ti nešto me vrijeđaš, to mi žao. Pa mali sam hejter, ono, mislim, mora malo pohejta čovjeka. I sad ćemo ovo malo ovako obložiti okolo. Buras, pa mi ćemo napraviti na kraju ove ljudi kuće i tamo u nas, na našem worldu, pošto tako bilo nekako, ja mislim, bolje. Jeste worldu, ja hoćemo u worldu, hoćemo. Ajde, u našem svijetu, hejteru jedan. Worldu, hoćemo. Ja, kada?
kažem, u Warlu ćemo mi napraviti. Evo, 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 i šta sam ja rekao, čovjek je čisti hater Tinexa, a vi ste naravno dao Tinexu za to bolju ocjenu, pošto mislim, razumijete. Ne, ja Tinex je meni dati bolju. Kaci. Ja kidam sa ovim. Vidit ćeš ti kako Tinex te kida s ovim, tako da... Ovdje ćemo staviti ogradicu, ali ćemo uzeti ovu Dark. Tinex je Bob graditelj, tako da Tinex će to, ja mislim, da dosta bolje uradi. A taj će Tine, budalo jedna, ja te trolam. Ali nije, pa nije vrijeđanje ako si smotan, mislim, ja sam smotan, ali ti što smotan, to je... čekaj, okle mi ovom ne treba. Idemo sad spust dole da vidimo kako što da izgleda. I ovo ćemo, trebalo bi ovo još malo nekako zagraditi. Kuda da se popnemo, ljudi moji? Mislim da bi bilo okej da se ovdje penjemo. Buraz, ja se nisam spremio za ovo tamo. Pa nisam ni ja, Buraz, ali radi se, razumeš? Razumeš ti mene? Šta se radi, budalo, šutin, ti to sve. Ne, namješteno, ljudi, prank opet. Evo, ma kakav prank. Nikad Tinex nije pravio prankove na nekoga, tako da nemoj to da pričao. Da Bog da ti sad, znači, pupupuj, et, tako lažeš, et. Evo ga, dobro je. Ovo popijeli smo se, mislim, nije baš da sam trebao sad ovo ovdje napraviti, ali hajde. Dobro, i ovo mogli povijesti još za jedno. Povijest ću mi ovo još za jedno. Joj, KC, vrijeme nam polako ističe, imam još koju minuticu. Buraz, nemoj to govoriti. Moram ti mali prešar stvori, Buraz. Buraz, nemoj to raditi, čekaj. Ja sam u problemu. U kakvom ste problemu? Pa radi, Buraz, imaš ti dodatno materijala, mislim, nikad nije dosta, razumiješ? Ja sam spor, ali učinkovit. To reci nekoj želji. Tu nisam spor, tu sam najbrži. A Buraz, mi smo gledali prednu demci, ili to pije govori? Kako nije, pa nisam ništa prosto rekli, pa nisam ništa nikad prosto rekli. Ovo, ja sam dobro. Juj, Buraz, ovo će da bude šega, pravo. E, a vam ćemo iza ljudi da stavimo ovo. Moja kućica, šta je ovo, Bože? A joj, Bože, začuvaj da neko ovo vidi, rekao je budalo jedna, šta se to napravio. Aj, Buraz, ali ovo šega izgleda, e. Vićeš, na četva čeka nad pokaz. Kažem ovo. Okay. Polako, daj mi vremena, samo malo. Dobro, Bolan, dajem ti vremena, dajem ti vremena. Meni duže vremena, zato što ja sam... Ali ovdje ćemo staviti opet dobro. Gore sad vrh, dobro. Mislim da je ovo sasvim visoko, Buraz, tako da ono, dobro. Mogu mi ste, ljudi, fakat mi interesuje kako KC će to da napravi, pošto mislim da je ovo u mene stopu bolje. Tako da ocijenite vi to dole komentar. Sigurno je, zato što ja nisam... Evo ga opet pravdanje, šta pravda moja. Pravdanje, nego ne znam, nisam spreman, razumiješ me? Spreman, Buraz, ali... Daj mu snimat, ma je budala, aj sad laži ljudi. Nisam, brate, znači evo sad ljudi ovdje vide, znači bukvalno improvizujem stvari, tako da... Ala, brate, kako možete izgleda, šta je ovo? E sad ljudi, šta sam htio vam okolo? Sad ćete da vidite, to, ma joj, kad Tinex to napravi, ba ne more da ne valja. Aj, bar neka dekoracija okolo, bla bla, iako radimo kuću, ali eto, čisto da ne bude okolo isto malo smotano. Sad kad KC to završi, kad vidi moju kuću, reci, ma Tinex, ti se ima pobjeda, nećemo se mi zavaravati. Da. Imamo KC još neke 3-4 minuta, ako se ne varam. Bonus vrijeme, molim. Ne. Nemoj mi srkleta ovdje da te moro... Buraz, šta je ovo? Znači, ova igrica me ne trola. Ne trola ona tebe, nego, mislim, malo si loši igratelj, to priznaj. Nisam loš, nego je Buraz problem u tome što... Ala, gle ovo. Joj, šefe. I sad ćemo ovdje preko ovoga isto gore staviti. Maja, to je to. Joj, šećere. Šećerina. Brate, ovo toliko dobro izgleda da ne mogu ja opisat. KC, alo! Šta je budalo? Ništa, vam gledam kako ovo izgleda. Brate, kako ovo lijepo izgleda, pa ja ne mogu da vjerujem. Joj, KC, ja sam prošli već završio, ljudi, ja sam završio s kućom. Pa mislim, ja sam znao kako te to smeta, razumiješ? Okej, evo ga KC, ja sam pa hoću to, privrš kraju više. Dobro, čekaj, daj, ja sam tu pri kraju, ali čekaj sam. Dobro, nešto nervirat, ajde. Pa nema polako, Buraz, mislim, tu je challenge, ljudi, 10 minuta, ono, praktički to je već nekako pobjedio. A 10 minuta, šta će kuća mi izgledati, 3 stabla i to će 3, ona, skrusa i to je to. A mislim, pa do tebe, do njega je kac, mislim, razumiješ? Ma daj, brate, šega izgleda, pa ovo trebamo mi u nas napraviti.
Kako je unutra, skočiš, možeš se kupat, možeš sve, opa, ne, sam to upravo, a nema veze, mogu izaći. Okej, okay, ti nek se ovo iskreno pozavršavao lijepo, ali ovdje nam fali jedan ovaj, tako da idemo ga vratit. A kako bi mogli napraviti nešto što ti nek si imao planu, ovako, čekaj sad, da slonim ove stvari koje nam nisu potrebne, ovako, tako, i ovdje. Evo buraz. Vidiš ovo, iznadit ćeš se. Ovo ću sigurno koliko je ružno, mislim. Šta? Ko je to rekao? Ma daj, nemoj me vrijeđat to, ponižavaš me samo. Jaj. Ajmo sad spustit ovako dole. Op. I ovdje ubacit. Evo ga, kao... Jel, kad sam mogu neku vaznu ovdje staviti, kupio odozda neku vodicu, ono, razumijete vi mene? Jao, brate, ali ovo je patent, znači... Ala lila la, dobro je ovo, baš nije klicu. Evo me, gdje si? Ajde, tu sam, ej, nemoj dole, ovako, nemoj gledat. Nisam nešto koristio, ja sam bolj. Neka, šo, daj, da si vidio. Joj, opala mi lopata, ček, dođem. Ne, ti vra vamo. Uglavnom, krenut ćemo prvo od tvoje, tako da... Pa, mislim, šta? Nešto loše kažeš, imam lopata u ruci. Dobro. Dobro. Hajde idemo da te dovedem do svoje kuće. Evo ja čovku. Dolje se spusti, odi ovdje. Evo, došao sam. Htio sam napravit put, ali nisam uspio. Vidi, ovo ti je kuća, dođi vamo. Vidi, koji? Vidi, ovo je kuća na drugi. Aj, brate, ali realno dobro izgleda, jako dobro izgleda, buraz. A nisam znao, ja bez izgleda. Čekaj, dadi malo okolo. Stavio si jako puno stvari, buraz. Šta si radio? Ništa nisam, šta je bilo? Ajde uđimo unutra. Aj uđi. Šećera. Brate, ovo be... Balkon ima, frajer. Pa ja, kuć da možeš gledat kad ti dođe neki mezot ovako da vidiš da a gore spavaš. Ovdje su baklje da naštite od tih zombija da će tu ne leđe. Samo što ti malo neraspoređen, ali dobro ono mislim. Aj, izjezno se ja brda toga, nemoj ništa pijet. Evo sam još gore, što ima još gore? Pa dobro, da je ljudi sam povezuješ ovo ovdje, tašno mu mogu neku dvicu izvući ovaj, od kuće. Ali na... Ja, brate, evo, dvica. Ja povezano, šta dvica? Zezam se, čekaj bolam, idemo da izađemo da vidimo onako završni materijal iz zraka, da vidimo kako nam to izgleda. Okej, malo mi nekako čudno izgleda gore, nekako mi je previše monotona. Ali okej, mislim, dobro. Ja ću iskreno reći, pošto fali mi nekog lišća, fali tako ti neki stvari. Pa fali, to se zaboravio da... Ali opet kućica je na drvetu, a tak da ono, mislim, može i ne može, ne mora da bude. Ali evo, ja ću iskreno reći, od 1 do 10... Nemoj lagati. 5. A ja sam iskreno. Htio 9.5. Dobro, pa mislim, ti se daj 9.5. A sada, hajde dođi vamo da vidiš moju kuću. A daj, nemoj, peticu mi dao. Pa peticu, ali mislim, bože moj, dođi dole. Daj, dobro je, nisam ništa vidio, čovječe, šta si zabrio? Ajde, spust se dole. Šta je ovo? Aj prvo da pokažem bunar, idemo u ovo. A de, pa nismo pričali o bunaru. Ne, ali da vidiš. A ljudi, on kaže se... Ma, jes drugi, dođi vam, vidio. Nije on znao ništa. Vidio. I čovjek sem napravi bunar, pa... Znaš šta je, prvo, dođi vam. Prvo sam mislio da iđe ovo crno, točnije iđe ovaj vod ovaj. Mislio sam da tu stavim vodu, ali nekako mi previše prelijevalo, pa nisam htio. Like, hajde, da vidiš... O, imaš sreće, sljedeći puta ću te zeti. Joj, ajde, čidom ovaj, nemoj puno govor. Ajde, on uzda ovaj vod koji on, ja ne... Vidje ovo, vidje ovih prozora. Vidje ovo. Ha, šta kažeš? Ček da prdnem, čekaj. Jo. Ne zatvori ovo. Oj, nemoj više ljuda imam. Koronu. Ajde, popit se gore. Evo ga buraz. Evo, ovo je lijepo, iskreno, ovo je baš lijepo. Pa znam ja da je lijepo ono, mislim, tu ima jako puno detalje. Ovo je kutu mi se jako sviđa. I pa mislim, na sve ti nek smislio. Ovaj, kako se čini ovako iznutra? Sviđa mi se, pa da mi se ne sviđa i ovih po... Ne sviđa mi se ovaj vut tu. To mi se ne sviđa. Nećemo razvaljivat sada. Mislim, dobro mislim, ali ocijenit ćemo mislim kako je realno ljudi. Aj sad spusti ti dole, da ti nek pokaže izvana. A kad dođeš, pošto drvo ne čuje se puno, uzmiješ kamen i udaraš odo dun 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 i dođe neko do zgupa, ja.
Eto. Uglavnom ljudi moji, vi dole također ocijenite u komentarima kako se vama čini, pošto evo, iskreno vam sam rekao svoju ocjenu, ali evo pogledajte još jednom kad se u kuću, mislim malo izgleda prejednostavno, mislio sam da će iskreno malo me impresionirat, ali opet bože moj, se ja spremio, ali evo, evo šta bi ti ja iskreno sklonio, ja bi ti odmah sklonio, evo ove ovdje sa strane stvari, vidiš ako i da ti ljepše izgleda kuća. Uglavnom, ekipa, ocijenite dole u komentar, ne zaboravite lajkati ovaj video i pretplatiti na kanal. Ukoliko ste novi, posjetite dole KCO kanal, u opisu imate dole prvi link. Molim. Ja bi nešto rekao, ako Ajde, reci. Slušajte zakra. Ljudi, ako bude, pa jedno 6666 lajkova, nisam sa to, znate i sami, ako bude toliko lajkova, u sljedećoj epizodi ja i ti nešto gradimo, ali ja ću nešto zadati timu, pa ćemo raditi. Može, ajde. Uglavnom ekipa, vidimo se i čujemo se u idućoj epizodi, adios, kipa.